Ćao svima i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas pravim peeling za lice od sastojaka koje imamo svi kod kuće, bar se nadam. Tako da ovaj peeling za lice kažu da je za protiv bubuljica, tako da danas ću da isprobam to. Ovako, kažu da je potrebno 1 kašika cimeta i 1 kašika meda. Evo ovako, ja ću da koristim ovaj cimet, mislim ovaj jedini koji imam, iskreno. Ovaj neki mleveni cimet i on je iz Lidla, evo, Lidl, vidi se oznaka. Tako da, imam taj cimet, ja. I imam ovaj med. Ja, čovječe, što on izgleda crno, bože. On je, ne znam o čemu, mislim, med ko med. Baš miriš. Gledajte da bude med, ja mislim da treba da bude malo mislim da bude u opuštenom stanju jer inače nećete moći da napravite ovo. Potrebno je, kažu, 1 kašika cimeta. Sad ću ja da stavim 1 kašiku cimeta. Ja, sad ću da se sva isprosipam, bukvalno. Ja sam uzela ovu čašicu, nadam se da ovog puta nisam uzela preveliku čašicu. Ja uvek i napravim više nego što je potrebno, ne znam zbog čega, jer mi izgleda premalo. 1 kašika cimeta. Evo ga. 1 kašika cimeta. To ne mogu baš da snimim. 1 kašika meda. 1 kašika meda. Evo ga, med. Sipano. Treba da se napravi kao, kako kažu, treba da se napravi pasta. Eto tako su rekli. Meni izgleda kao da imam premalo meda, bukvalno. Mislim da ovo treba dugo da se meša. Pogledaj. Tako da ja kad ovo napravim, idem pravo da isprobam ovo. Imam par bubuljica, nemam ja nešto problematičnu kožu. Iskreno ni ne znam za kakav tip ovo kože je, ali mislim da nikom neće smetati jer su ovo neki sastojci, ono. Evo ga, lako se meša. Jeste, ja sam umazala prst bukvalno u medu jer sam morala skinem sa kašike. Ali evo kako to izgleda otprilike. Izgleda kao neki krem. Tako da, sad se vidimo u WC-u, tačnije u kupatilu, da isprobamo ovo čudo. Evo me. Tako da, počinjemo. Kako izgleda. Bukvalno kao pasta. Wow. Na sajtu kažu da ovaj peeling treba da stoji nekih pola sata na licu, tako da izgleda toliko smešno, to je katastrofa. Tako da sad će da vidimo rezultate, evo kako on izgleda bukvalno, vidi se. Tako da na sajtu kažu da treba pola sata da stoji kao maska posle peelinga, tako da javljam se kada skinem ovo i utiske. Evo mene da javim utiske što se tiče ove peeling maske, da kažem tako. Što se tiče maske, stvarno je super, mislim da treba da pokušate da napravite ovo. Iskreno sviđa mi se. Sad, šta sam primetila ja na mojoj koži? Primetila sam da je nenormalno vrelo lice, tako da je odlično prostrujila krv po mojoj faci, po mom licu. Tako da, mislim da je baš gruba. Zato što ja dok sam trljala ja nisam mogla to da istrljam 5 minuta, bukvalno. I manje nisam mogla da izdržim koliko je to jako. Tako da, koliko sam mogla, ja sam trljala onaj peeling pa sam ostavila, vidjeli ste i sami. Tako da, jeste da sam crvena. Ali ja sam primetila i peckanje, ali peckanje ovdje gdje su mi bubuljice, bukvalno nigdje drugdje nisam imala
problema sa peckanjem i imala sam osjećaj kao da me svrbi, bukvalno, i to je to. Ali iskreno baš sam zadovoljna kako mi sad koža izgleda, sa sjajno, onako baš lepo. Da, i htjela sam da kažem, kada sve završite, ceo proces, vi ne morate da radite peeling sa ovim, možete samo masku da napravite. Tako da obavezno stavite posle neku hidratnu kremu, zato što ja sam primetila da mi je toliko usušila kožu da bukvalno se vidi da je koža suva. Tako da to je to. Pišite dole u komentarima utiske ako ste probali ovaj peeling ili masku i kako se ponašalo na vašoj koži. Tako da subscribeujte se, lajkujte i vidimo se u sljedećem. Ćao!